sjedne, da prišti ne vime. Pa kad kažeš hop da ona skoči. Znaš da treniraš kravu? Ne znam, ja kažem da sam za izazove, pa on spominje kravu. Probala bi da istreniraš kravu, da. Pa probala bi, zašto da ne. Pa imam ja i bika Rudolfa. Imaš i bika. Kako se čini Miljan? Jel ti lepo ovako? Samo iz profila. Nije ti lep Miljan? A u Miljane, brate, šta je ovo? Sam došao, ti još ovdje da sereš i da se vrijeđa. A ti mene si počeo prvi. Ja sam došla da serem da, ali u WC-u. A Mikica, jel ti lep Mikica? Ne. Ne, a? Ko ti je najljepši u svim ukućama? A Bilal? Ona. Pričamo o muškarcima, pa nešto ona jebat. Ona prva im je zauzeta, im te neće jebat. Muškarci se ne gledam kroz lepotu, da budem iskreno. Kroz što ih gledaš? Kroz dresuru. Kroz osobnost i energiju koliko mi pašu. Najiskrenije. Možda neko bi ružan kod pola. Jel ti paše neko? Ne. Dobro, tek si ušla. Ne, pa da. Za sad je paše samo Vodokotlić. S njim je najviše vremena pravila. Imamo, znaš kako su se povezali. A kaži mi dok kenjaš, jel puštaš odmah vodu ili sačekaš? Ako je neko u blizini, onda pušta na odmah vodu. A ako sačekaš? Je li imaš još neke pitanja? Idem se obući da obući nešto toplije. Idi, idi, ti si iz primorskih krajeva. Ajde, uživaj. I pij vode. A di je ovaj? Ajde, ajde. Moraš piti vode. Da ti riba ne ugine, pij vode, molim. Eto. Hvala ti, Mile. Ništa, živa bila. Pa se vrati. Možda ti se opet prisere pa da budeš blizu. Kaka legenda. A kanabulja. Evo ga Ša stavio kačket. Šta kaže, legenda.